Htjela bih nešto da kažem o bogatstvu. Pošto sam u jednom od videa spomenula taj bogati kraj, Timočku krajinu, mislim koliko je to bogato, ali tako se priča. Nekad je važno pravilo da Vlasi imaju puno dukata, da po tome su bogati i imaju, ali mislim da je veća uloga bila to bogatstvo u njima koje su oni osjećali, odnosno kao narod doživljavali su sebe da imaju, da su bogati zato što su vredan narod. Uglavnom je to jedan narod koji ima slobode da se kreće, da daje sebe da bi zaradio, da bi stvorio. I naravno da onda bogatstvo je sasvim normalno da postoji, da je tu. Ljudi koji se ne doživljavaju da nema, oni razmišljaju kako da naprave, kako da stvore. Neki nađu neki lakši put, neko bira neki teži put, ali to sve zavisi opet od njega lično. Međutim, funkcioniše. Tema je u njima stvarati novac, stvoriti bogatstvo. Sada i zavisi ko šta smatra bogatstvom, međutim, jako je bitno da ako želimo da imamo, a u stvari svi žele da imaju, da im jednostavno bude taj osjećaj u njima da trebaju nešto da urade, da stvaraju, da stvore to bogatstvo. A da bi to bogatstvo zaista mogli da u sebi aktiviramo, da se osjećamo bogato, trebamo da spoznamo koliko je bitno razumeti šta to uopšte znači bogatstvo, jer primetila sam da neki ljudi misle da im ne treba. I kada se kaže, znate ono kad se kaže bogat si, najbogatiji si kad ti najmanje treba. I zaključila sam da nije baš najbolje razumljivo ova rečenica. Misli se, jednim delom ljudi misle, sad ne bih procentualno da analiziram koliko, ali misle da im ne treba puno, da ne žele puno, da bi onda osjećali to bogatstvo kao neko zadovoljstvo, sa time zadovoljiti se sa onim što imamo. Međutim, nije baš tako. To označava upravo ovo, da imaš toliko oko sebe bogatstva, blagostanja, znači toliko puno da ti ne treba ništa. Znači, da toliko si bogat da ti ništa ne treba. Ovo su dve različite stvari, znači, iz dva različita ugla. A pošto je Bog kreirao čoveka da stvara, nije kreirao čoveka da bude siromašan i da nema, razmislite dobro koja je logika od ove dve logike istinita. Postoje dve istine, ona prethodna i ova druga, gde čovek je jednostavno bogat, toliko bogat, znači ima se, bogati smo, da nam ništa ne treba. Znači, ne nedostaje ništa, sve imamo. Razumete ovu razliku? Ipak razmislite vi o bogatstvu malo više. Bogatstvo je pola zdravlja.